Dobar dan, dragi gledalci, odnosno dobro večer, pošto je sad večer trenutno. Šta ćemo danas da spremamo? Spremat ćemo šarana, uvaljanog u ovu smesu i isprženog, odnosno ispečenog u tepsiji sa uljem u rerni. Evo vidite ovdje, možda vidite da je puna velika šerpa istranžiranog šarana. Ima dva dobra šarana. S tim da neću to sad sve da ispečem, samo jedan deo koliko stane u tepsiju, a jedan deo će da ide glave, repovi i još neki delovi će da ide u ribi paprikaš. To ću da pravim neki drugi dan, verovatno sutra. Da vidimo šta nam za ovo jelo treba. Evo ja sam već napravio gotovu smesu. Stavio sam kukuruzno brašno, može i obično brašno, ali lepše kukuruzno, lepša i boja i ukusnije. Znači kukuruzno brašno, malo soli, nemojte previše soli, malo vegete i malo sam stavio sitne paprike. Ko nije ljubitelj ne mora. Znači uglavnom može kukuruzno brašno i malo vegete. Eventualno malo soli, pošto je vegeta slana. Odnosno vegeta ili taj suvi začin koji već imate. Može cej, začin ili vegeta ili svejedno. To se samo ovako izmeša kašikom. I tu ćemo sad da uvaljamo parčad šarana. Evo sad biramo ovako jedan odrezak. Šaran je bio ucelo, pa sam ga istranžirao i oprao, naravno, pod mlazom vode. Malo ćemo, da bi se bolje ulepilo, šta ćemo da uradimo, pošto ovdje u ovoj tepsiji već ima ulja. Tepsija je stara, da, tepsija je stara, namjerno sam stavio u staru tepsiju, zato ako se slučajno zalepi, lakše je onda to sve sanirati. I nije bitna tepsija, nego je bitan ukus. Stavit ćemo u ovo ulje, vidite, pošto već ima ulje u tepsiji. Evo ovako. I sad ćemo to da uvaljamo. Evo ovako, da uvaljamo u ovo brašno. Možete i ovako malo rukom. To vam je neka kombinacija prženja i pečenja. Mi smo mogli sad to komotno da pržimo u tiganju, ali onda povuče mnogo ulja i bude baš masno. A ovako će da se ispeče, da bude poluprženo, polupečeno i bit će onako krckavo. Sad to lepo slažemo ovako u tepsiju. Zatim biramo drugi komad, recimo može ovaj. Vi možete da stavite i papir za pečenje, recimo, ali onda je to malo drugačije već. Zato sam uzeo staru tepsiju, da ne moram da stavljam papir za pečenje. Evo ovako samo se to lepo slaže. Evo ovaj komad ćemo da uzmemo. To vam je vrlo jednostavno jelo, a ekstra ukusno. I može u vreme posta. Eto, ko posti, to je postno jelo. Obično se to pravi u vreme Božića. Može na Svetog Nikolu i tako. Evo, ovo ćemo da stavimo. Ali, naravno, možete da napravite kad hoćete. Ne morate vi čekati neke praznike da bi pravili ovo jelo.
Samo dobro uvaljate. Tako lepo poslažemo. Da izaberemo još neki, evo ovaj recimo. Dobro, vidite da ja ovo jednom rukom radim. Jednom držim kameru, nije baš zgodno, ali šta sad da radim, nema ko da mi pomogne, pa moram sam. Evo ga. Evo, dragi gledalci, pogledajte. Puna tepsija šarana. Sad će to lepo u rernu, da se polu prži, polu peče. Dok ne porumeni. Obratite pažnju, znači ne pokriva se ničim, nego se ovako peče i kad porumeni jedna strana, onda preokrenete. Evo, dragi gledalci, pripremljeno je za rernu. Evo, stavili smo u rernu da se peče. Znači, obratite pažnju kad dobije zlatno-žutu boju, onda je ta strana gotova. Onda bi ga trebalo preokrenuti ako je potrebno, ali to procenite sami, pošto se riba vrlo brzo termički obrađuje. Vidimo se uskoro. Evo, dragi gledalci, ovo se lepo peče u rerni. Polu prži, polu peče. Ova strana je skoro gotova. Vidjet ću da li ima potrebe da se preokreće, još koji minut. Ćemo vidjeti. Evo, poštovani gledalci, preokrenuo sam neke ove manju parčad. Ova veća može da se iskida prilikom preokretanja, tako da to i ne morate. Znači, porumeneće to jer je u rerni, pa greje ga i od dole i od gore. Tako da i možete i ne morate. Još jedno 10 minuta pa ćemo završiti. Poštovani gledalci, šaran je ispečen. Sada ćemo da izvadimo iz tepsije i da serviramo na jednu veću tacnu. Naravno, ovo ulje što je preostalo, to nećemo da sipamo po šaranu, jer šaran je sam po sebi dovoljno mastan. Sada ćemo to da serviramo, pa da se proba. Večera je servirana. Da kažemo, prženi, odnosno pohovani šaran iz rerne. Izvolite, sa limunom. To može da se jede bez hleba. I ovdje je servirano na ovu tacnu za, recimo, jedan obrok. Može kombinacija limun, riba i ljuta papričica. Pošto ima ovog brašna, hleba vam i ne treba. Ali može da se skuva neka blitva, krompir salata i tako dalje. A sad obratite pažnju, ovdje ima negdje isprženo, recimo, jedno kilogram šarana. To u restoranu ovako spremljeno, to teško ispod 1.500–2.000 dinara da bi prošlo. To vam je prilike, šta znam, za jedno 2, možda 3 da jedu. A ako sami spremite, to će vas izaći, eto koliko je šaran kila da se uzme i da ovako ispečete u rerni, izaći vas jedno 4–5 puta jeftinije nego u restoranu. Znači, možete i sami sebi ovako lepo da spremite. Pa hajde da probamo šta smo napravili. Evo, ja ću ovako, što kaže, prstima. Evo, vidite kako je to lepo isprženo. Fantazija. Ne da je ukusno,
bez hleba može. Malo ćemo limuna ovako da stavimo, vidite. Evo, i da uživate. Ako vam se ovaj video svidao, ako smatrate da vam je ovaj recept zanimljiv, prijavite se na moj kanal, delite ovaj video, lajkujte, a mi se vidimo nekom sljedećom prilikom. Prijatno!